Bate, ova igrica više nije zanimljiva, nema ništa zanimljivo više da se radi. Jedino Škotska, pa nema da se, čekaj malo. Uh, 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 uh. Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. U ovom videu idemo da rokamo svašta i svačemo sa jebeni kalasnjikov ljudi, kalaš. I ljudi, imamo kalaš, imamo kalaš. Da seri kalaš i imamo SKS. Znaš šta se treba raditi? Ljudi, kalaš. Ljudi, sad ćemo da uništimo sve što nam dođe i sve što nam pođe. Promašio sam ljudi. Ljudi, jedno svinje. Ovu svinju ćemo da roknemo sa kalaš. Idemo ljudi. Ajde, podmori se. Eto ko. Sve ti jebem. Dobro ljudi, nema veze, taj svinja će bude mrtva i onako ovako. Šta je lepa Škotska je? Kam? Da mi se meni čini ili ja vidim nešto gore? Da, ne mi se čini, vidim nešto gore. Ne da budeš alert. Ko pička se čuješ teka. Budi pravi čovek. Razdari se. A ne? Jebem ti svinju. Sad ću da izrokam ovu svinju, samo jebem. Mrtav je! Cepili smo ga ljudi! Ja ću sad nađem svaku životinjku. Ne me zanima da li je loša, dobra ili jaka ili slaba. I ću ga utepam. Bude mi kurac tebe. Idemo u... Brate pažnju ljudi. Nisam ni pukao. Uništit ću ovog protivnika. 193. Pio sam njega, koga jebe, ja sam pobrio. Čo sada? Ljudi, mrčko svinja ovdje. Ljudi, mrčko svinja.
Ljudi, cepili smo ga. Cepili smo mu pičku. Evo je mrtav. Ljudi, mrtav je. Ljudi! Sorry! Ljudi! Kurac skale, ljudi, kurac skale. Ljudi, imamo kurac skali u te. Ću ga roknem. Je li mrtva? Sorry! Kakav sam šot uradio! Sorry! Ljudi, eno neki šiptari dole. Idemo kod njega iz rokamo. Skalaš. Hoću ja da dođem kod njih da me niko ne primeti da ih izrokam ko pičke. Ajde, speed forward, speed forward. O, ne prekinula kiša, sad se mogu vidim malo lakše. Ovo će da bude najopasnija bitka od kad sam ja šao u WC šolju. Jer svi jedu, svi se zabavljaju, ovi ležu, svako se zanima. Samo što smo do mjesta koje možda pucamo na ove loši Albanci. Na šiptari, pa me vidi. Ljudi, 3 Albanca smo utepali. Spili smo im pičku. 1 mrtav. 2 mrtav. 3 upravo smo se mrtavi. Uvijek ga jebim! Kako je? Oho! Ljudi! Utepali smo jednog vrapca i ja, svi smo čuli svinju kako vrišti, svinja vika BEEEE! Ja rekao, mršu pičku mater, šta ko te zvao, mame ti ga nabijem. I on mi vika BEEEE! 300 metra. O, ne sedi! Ljudi. Evo ga vrabac. O! Šta bre? Šta se koji kurac izdešavalo sada? Pogodak vrabac. Vrabac mrtav, ljudi, vrabac mrtav. U guzicu sam pogodio vrabac. Treba modifikujem pušku da mi bude automatik pa da gi sve onako je promašio sam sve, jebem tu dupe. Idemo. Hada! Idemo po njih. Šmiri se. Hada ti? Evo ga. Labeling, jev
Jevrej. Naprijed na viriku! Texas hard shot, idemo. Yeah. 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 Evo ga ljudi, čepeli smo i samo ovu pičku. Da ga jebem kuda se ga pukao. Yeah. Ljudi, dobrodošli u moj drugi room tour. Kao što vidite, ovo nije baš kao onaj prvi room tour, malo mi se usralo sve ovdje, ovo mi je vikendica. Ideš u kurac! Lepo dan. Ljudi, znači znam da me ne čujete ništa, ali jebi ga, mislim možda me čujete zato što se rem. Mnogo je jak, motor, da ga jebem u pičku. Ne znam da se čujem preglasno ili premalo, zato ovaj je mnogo glasno za mene bar. Da ga jebem. Taman sam zacepavao i sve mu jebem u jajca. Zapao sam ga! Ljudi! Ljudi! Ok, više se ne zabavamo, mi ne zabavamo se za ovo. Ovo je... Turom viršlu. Prizivamo ovu dijamant svinju. Ne znam ni da li dijamant, gold. Što ga ne roknem ja samo, što se me terorizirali? Mislim da se pozdravio sa svojim životom. Pozdravio se sa svojim životom, dobre! Ljudi, roknu sam ono govno. Ljudi, još jedna svinja. Imamo kakav šot. Pa čo, hoće se pokreneš malo. Idemo ljudi. Papagaj. Mrtva je bre. Profesionalizam uništava opet. Dalje profesionalizam. Evo go. O? Što is this? Ljudi, point blank, crveno svinja. Skini!
Počuvaj me. Evo ga ljudi. O, lepotan. Ajde. Dijamant. A, Mars, bre, ovo je najgori. Najgori do sad. Kurv. Mulo. I toliko mi ga bilo, toliko za ovaj video ljudi. Vidimo se sljedećem i ne kutite mi se kurca. Nisam mrtav.